Naš gost ovoga jutra, gospodin Goran Vesić, ministar infrastrukture. A ministre, ja prvo krenem na vaše teme. Ovo što piše u novinama je mene sad šokiralo, ali ovo kažu da je istina, za razliku od ovoga što smo čitali. Predsednik Aleksandar Vučić je saopštio sjajne vesti za roditelje. Vi znate da je to neka tema koju negde stalno iniciram i pokrećem i prosto logično da je važno da džaba sva politika, džaba kad sve ukoliko nemamo... Kad tad bit ćeš ministarka za porodicu, brigu o desci i porodicu. Držim vas za reč. Ali je Marić rekao kada bih ja bila ministar, kada bi sve pare podelila narodu i da to baš nije trenutno u interesu, da moramo malo da vodimo računa. Radi opstanka države nećeš biti nikad ništa. Radi opstanka države. Za prvo dete 500.000 dinara, za drugo dete čak 600.000 dinara. Majke za rođenje prve bebe, dakle, dobijaju 10 puta više para nego 2012. godine. I ja moje prve, naravno, komentar na ovo je bio zaista kada sam ja svoje prvo dete rodila. Ja sam dobila 30.000 dinara, to ti je što ti je, to je čisto evo da te nagradimo, da odete sa odrastom mužem na večer. Tad je bio nenarodni režim. Tada to nije... Evo, kako je sad ovo moguće? I zato i hoću ministra da pita. Ministre, kako samo za ovih 10 godina, 11, 12 godina, smo došli do toga da zaista porodica koja je osnov svega, zbog koje se sve ovo radi, upravo zbog neke budućnosti naše dece, da bi ih uopšte i bilo, postoje mnoge mere koje će se sprovoditi. Ova finansijska je samo jedna u nizu od svih mera koje će biti prilagođene jačanju porodice. Evo, za 10 godina je 10 puta više para moguće dati podstrek, pomoći. Svi roditelji znaju da zaista za 5.000, skoro 5.000 evra je moguće apsolutno opremiti sve što je potrebno za prinovu u kući, od čačkalice do lokomotive, zaista sve. Koliko su ovakve mere važne i koliko ovo nisu samo predizborna obećanja, nego ovo nešto što je već stupa na snagu, što već funkcioniše. Samo za 2 godine, evo, je cifra za 3. i 4. dete povećana poprilično dosta. Za, evo, 3. dete je 2.966.793 dinara koje se daje u ratama, to je su 120 rata, 10 godina, i ta rata mesečno iznosi 24.723 dinara danas. Evo, pre 2 godine, kada sam se ja poslednji put porodila, ta cifra je bila 14.500, dakle, zaista iz godine u godinu rastu i to nema veze sa izborima, koliko je to jedna od mera. Ali, Goran, ti se baviš i srpskom istorijom i srpskim epopejama i sve priče će biti besmislene i stradanja ako nas više ne bude. Pa to je, da. Najvažnije je da Srba bude. Tako je, to je tako. I zato je ova borba. Lepi su i putevi, i fabrike, i sve, ali... Ali to stvara uslove da ljudi ostanu tu gde žive. Kako je moguće, pitate? Pa tako što je naš bruto domaći proizvod 69 milijardi evra bio prošle godine. To je više od bruto domaćeg proizvoda svih drugih zemalja Zapadnog Balkana zajedno. 2012. godine je bio malo više od 30 milijardi evra. A do kraja 2027. godine očekamo da bude skoro 100 milijardi evra. E kad imate rast bruto domaćeg proizvoda, onda je moguće da odvojate više sredstava i za, recimo, i za pomoć ženama koje rađaju decu. Jer država mora da vodi računa da odvoji deo novca i za socijalne mere, ali naravno i za da odvoji novac za svoj razvoj. Kada nemate novca, nemate ni za razvoj, ni za socijalu. Sada ima dovoljno novca da možemo da imamo i takve snažne socijalne mere koje nisu baš, kako kažem, nisu običajne ni u mnogim zemljama Evropske unije. Čak i u nekim bogatim zemljama od Srbije. Eto, to vam je razlog. Znači, mi smo 2000, vi znate dobro da smo mi imali, sada imamo 24,8 milijardi deviznih rezervi, da smo imali 10,9 2012. godine, kad su zlatne rezerve u pitanju, sada imamo 39 tona zlata, mi smo 2012. imali 15 tona zlata. To govori o tome koliko se država razvija i kada je razvijena i kada ima snažnu ekonomiju, sve je moguće. Penzija je sada, kao što znate, prosečna 390 evra bila je 207 evra 2012. godine, minimalac je sada 407 evra, bio je 150 evra, plata će biti do kraja, do 2027. godine, do kraja 2026. godine, 1400 evra, i da vas čaru, već imate platu preko 1450 evra prosečnu platu. Znači, imaće cela Srbija prosečnu platu 1400 evra i tada, naravno, možete da odvedete deo novca i za ovakve mere socijalne podrške. I to vam je odgovor na pitanje. Ako je Srbija finansijski bolje stoji... Sve je povezano, svaki sektor je povezan. 2012. do 2024. godine obnovljeno, izgrađeno, rekonstruisano 147 bolnica.
Od 2000. do 2012. nijedna. Evo, to vam govori o tome. Ali Gorane, svi pitaju kako je moguće da sad ima para i za bolnice, i za puteve, i za pruge, a ranijih godina nije bilo ničega. Kad se postavi to pitanje, nema para. Šta se to promenilo? Pa zato što je naša vlada donela odluku na predlog predsjednika Vučića da se sa krizom bori tako što će više da ulaže u javne radove, odnosno investicije, infrastrukturu. Mi smo recimo prošle godine imali oko 3,5 milijardi evra ulaganja infrastrukture, ove godine 4 milijarde evra. Znate, kada dođe ekonomska kriza u Evropi, u čitavoj Evropi, imate dva načina da se borite protiv krize. Jedan način je da stežete kaiš i da štedite i da, kako kažem, naprosto razne šok terapije. A drugi način je da uložite više u infrastrukturu, da podižete vrednost rada, zapošljavate svoju industriju, podižete BDP, što automatski znači da imate veće plate i penzije i više para za ove mere. Mi smo se kao vlada opredelili za ovaj drugi način. I kao što vidite, taj drugi način jeste teži, ali daje rezultate. Mi smo, nedavno je bio neki skup, neki summit, bio je online i uključilo se jedan od komesara Evropske unije i tad su oni obećali onaj novac za rast Zapadnog Balkana i otprilike negde nešto oko milijardu i nešto treba da pripadne Srbiji. 6 milijardi za sve. Da, za sve. I u jednom trenutku su oni s tim hvalili, onda sam ja rekao, kada sam dobio reč, rekao sam hvala vam puno na tome, mi nama svaki evro znači i to što ćete dati i taj novac znači, ali samo da vas podsjetim, jedna mala i siromašna Srbija ove godine izdvaja 4 milijarde za svoju infrastrukturu. Što znači možemo i više. Prema tome, mi izdvajamo više za infrastrukturu nego sve druge zemlje Zapadnog Balkana zajedno. Mi smo prošle godine imali 4,5 milijarde direktnih stranih investicija, pretpostavljam 4,4 milijarde. Ove godine ćemo imati još više, recimo fabrika koje prekiče predsjednik Vučić postavio kamen temeljac u Čačku. To je fabrika koja je jedna od tih koji ulaze u te direktne investicije koje će desiti ove godine. Pa samo 10 fabrika je doveo u Niš. U Čačak 5 fabrika, da ne pričamo o Novom Sadu. To i mi svi, 63% svih investicija koje dolaze na Zapadni Balkan dolaze u Srbiju. To samo pokazuje koliko se naša zemlja ekonomski razvija i zašto je, i ono što želim da kažem, što mislim da je jako važno, ekonomski razvoj Srbije, naš najvažniji nacionalni interes. Kada zemlja nema snažnu ekonomiju, ona ne može da brani ni svoje nacionalne interese, ne može da se izgrađuje, ne može da ima ovakvu vrstu podrške o kome je Katarina pričala. Znači, najvažnije za Srbiju da bude snažna, ekonomski jak, jer tada možemo da branimo svoje političke, ekonomski i svake druge interese. Ministre, mi smo sa vama mnogo puta govorili, ali sad važno je samo to pomenuti da bi građanima bilo jasnije. Kada smo govorili o spomenicima, kada smo govorili o putevima, kada govorimo o prugama, kada govorimo o trgu, konkretno evo u Beogradu, mnogi su rekli pa postoje mnoge važnije stvari koje treba promeniti pre tih momenata. A onda ste pokušavali da objasnite da su to investicije koje donose zapravo novac, od kog novca možemo praviti sve ono što nam je neophodno. Koliko je to sve umreženo i povezano? Vi živite pored stanice Prokop, koliko ja znam tu blizu. Moram priznati, svako jutro kada izađem... Čekajte, vi znate, svako jutro kada izađem nešto se izgleda. Prvo, ne znam kojom brzinom oni grade. Ali to je najbolji primer koliko se država menja. Jer ta stanica Prokop je simbol jednog vremena socijalizma, razvoja Beograda, kada je Beograd krenuo ubrzo da se razvija 60. i 70. godina i kada je, naravno, jedan pametan gradonačelnik, Branko Pešić, doneo odluku da se izmesti između oslog i glavna železnička stanica. I od tada, inače, u svim planima Beograda postoji izmeštanje stanice. To nikad niko nije promenio, ali su zato kad smo mi sproveli te planove Branka Pešića, nas napali oni koji također kad su bili na vlasti to nisu menjali, jer je potpuno normalno da se stanica izmesti tu i to je plan koji je u tom trenutku postojao duže od 40 godina, sada već 50. E sada, Prokop i način na koji on krenuo da se gradi, pa stao zbog ekonomske krize, pa počeli, do 70. godine Jugoslavije je bila velika ekonomska kriza, pa počeli ratovi, raspad zemlje, pa sankcije, pa bombardovanje. I sada, kada se konačno izgrađen posle skoro pola veka, vam na najbolji način govori kako se Srbija menja i kako mi konačno ostvarimo planove, ne samo iz ovog vremena, nego neke planove koji su napravljeni pola veka ranije. Jer država i grad se ne razvijaju od danas do sutra.
nego to su planovi koji postoje veku, decenijama, gde jedna vlast nešto planira, zatim neko ko dođe posle krene da radi i tako rade ozbiljne države. Ja kad pričam o infrastrukturi, znate, ja činjenica da sada završavamo veliki broj puteva, a nije to počelo u vreme kada sam ja postao ministar, nego su neki ministri pre mene to radili, predsednik Vučić koji je bio tu kao prvi predsednik vlade, pa predsednik vlade, pa predsednik države, neki premijeri, i to je zajednička zasluga svih ljudi koji su u tome učestvovali. Neke planove, neke projekte koje sada ja radim, će realizovati neko drugi posle mene. To je potpuno normalno kako se država razvija. Ozbiljna država se tako razvija. I mi smo planove koji su postojali, recimo, ne znam da li se sećate, kada smo Siniša Mali i ja bili u gradu na funkcijama, mi smo tada doneli odluku da se proširi pešačka zona na Obiliće Venac i na Topliće Venac. I onda tu su bili protesti, tu su, ne znam šta sve nisu organizali protiv nas. Ja, znači, tu hajku, to je bilo neverovatno. A da vam kažem, to nije bio naš plan. Kada je pravljena pešačka zona u Knez Mihajlovoj, to Marić zna, krajem 80. godina, Knez Mihajlova je bila ulica gdje su išli automobili. Tada je inače planirano se proširi na čitav Obiliće Venac pešačka zona i na Cara Lazara posle i na Vuka Karadžića i sve do Kosančićevog Venca, samo što umeđu vremenu došla kriza, počeli ratovi pa se stalo na pola. Znači nismo mi izmislili nikakav plan, nego smo uzeli plan koji još pravio, koji je pravljen za vreme Žike Kovačevića i koji smo samo gradonačelnika Beograda i samo smo ga sproveli onako kako je pametno to planirano. Hoću da kažem, tako se razvija zemlja. I tako se razvija grad. Tako da je važno da Srbija se ekonomski napreduje. Ako ekonomski napreduje, tada možemo da kažemo da imamo novca i za razne mere socijalne podrške. E sad, ti otkrivaš kad je šta zamišljeno. Otkrio si da je od 70. godina Branko Pešić govori o metrovu. Međutim, evo sad je otkriveno da to iz 30. godina, 36. je prva. Jeste, pa da vam kažem, to je... Znači, inače, Prokop je nastao tako, to zna gospodin Marić, kada je prvi put građena železnička stanica u Beogradu, tamo na ovom mestu stare železničke stanice, to su 80. godine 19. veka, tada je prva ideja, inače, bila da bude tu gde je Prokop stanica, pa onda doneta odluka budu Sava Mali, e tada je kamen za izgradnju stanice uziman odatle, i tako je Prokop i nastao. I zato se i zove Prokop. Tako da je to tako... Nastala ta rupa, da. Tako, kako to sudbina kaže, na kraju se železnička stanica vratila to. Inače, ima ta priča zanimlja koja je tačna, koju sam inače čuo kada sam radio. Ovo nije maketa, ovako izgleda... Tako izgleda Prokop. I da vam kažem, to je jedna od najlepših železničkih stanica u Evropi. Kada je 70. godina planirana, ona je bila prva prolazna železnička stanica. Ili jedna od prvih u Evropi. Znači, do tada su sve železničke stanice imale onaj kraj, pa se lokomotiva okreće, pa se manevriše, kako to je bilo, kako je gledala i stara naša železnička stanica. A ovo je bila jedna od prvih u Evropi koja je bila protočna. I to je po tome, recimo, takođe bila poznata. Znači, postoji ta priča koja je tačna, kako je doneta odluka da se gradi Prokop. A kada je otvorena Gazela i terazijski tunel, tada je Tito došao na Gazelu i meni je, kad smo radili film o Branku Pešiću dok sam ja bio u gradu, pošto je grad sada finansirao film, mi smo vodili računa o tome da ostane sećanje na Branka Pešića, čak smo donili odluku da se podigne spomenik, izgradi spomenik i nadam se da će oni taj spomenik sada postaviti, jer Branko Pešić to zaslužuje. U svakom slučaju, tada mi je šef kabineta Branka Pešića, koji je nažalost u međuvremenu umro, pričao kako je on namestio u trenutku kad je Tito bio iznad pruge, tamo sa ove dele, sa ovog dela prema Savskom Vencu, da prođe parna lokomotiva. I kako je prošla parna lokomotiva, ono je sve otišla para gore, onda je Tito počeo da sklanja oko sa sebe, da kaže, pa majko mu, šta je ovo? A onda je Branko rekao, znate, druže Tito, nama ovde je železnička stanica, pa kaže, hoćete vi to izmestiti? Kaže, pa imamo mi ovde ideju. I pokaže na Prokop. I Tito kaže, radite to. I onda se, naravno, posle Branko pozivao na Tita i tako je krenula priča oko Prokopa i znači kako je došao do ideje da dobije novac. Evo, ova generacija političara na vlasti ostvaruje neke snove koji su stari jedan vek, pola veka i završava se jedan za drugim projekat, koridori. Evropu je interesu samo taj evropski koridor dole prema Grčkoj ili prema... A i nas interesu. Nas vrlo interesuje taj koridor da završimo taj železnički putni koridor, pogotovo železnički. Pogotovo železnički. Ali ovi putevi, koridori koji presecaju Srbiju, to nisu evropski koridori. To su naši. Pa neki jesu. Ali Srbija od njih zavisi. Naravno, ali nama najvažniji taj koridor, evropski koridor. Mi moramo da nađemo sami pare. Tu nema para u evropskim fondovima
ni za Miloš Veliki, ni za Karađorđe, ni za Moravski koridor. Evropska unija ne ulaže novac u puteve, oni ulaže novac u pruge. I mi se trudimo da zaista što više pruga uradimo sa Evropskom. Nekad su putevi u modi, nekad su železnica, nekad vodeni saobraćaj, luke. Ima smisla zašto su odlučili da ulažu u pruge. Zato što su pruge prvo visoko kapacitativan vid saobraćaja, znači možete mnogo više tereta. Jeftini transport. Jeftini, ekološki, ako tako mogu da kažem, znači ne zagađa životnu sredinu. I oni imaju, oni su neče donali odluku da udostoče broj kilometara pruga do 2030. godine. I mi kao Srbija, upravo na fonu toga, na tragu toga, mi uzimamo, pokušamo da dobijemo što više novca za izgradnju pruga i mi sa Evropom gradimo, znači, ili gradit ćemo veoma veliki, ili rekonstruisati veliki broj pruga. Sada i Evropa krećemo... finansira Beograd, Niš... Ne, sad ćemo krenuti, to upravo sam to teo da kažem. Makedonska granica. Sad ćemo krenuti da radimo Beograd-Niš, brzu prugu, 230 km. Odobrane su sredstva sve do Makedonske granice? Ne, odobrane su sredstva sve do Niša. A imamo već, radimo 23 km Niš-Brestovac. Znači, ostaje da, sada smo konkurisili zajedno sa vladom Severne Makedonije, za sredstva od Brestovca do Preševa i od Preševa do Skoplja. Mi do Preševa, oni od Preševa do Skoplja. Naš deo je 135 km. Kada to budemo dobili, tada ćemo imati kompletnu, pošto ćemo završiti do kraja ove godine, ćemo pustiti Osablje do Subotice, pa će Mađari pustiti svoj deo do Budimpešte, mi možemo da imamo prugu od Budimpešte do Skoplja. I to je to što je za nas posebno značilo. Mi krećemo da radimo prugu, ja se nadam, do kraja ove godine. Inače, u planu je početak sledeće godine. Drugu i treću deonice pruge Beograd-Niš. Ta pruga će se raditi drugačije nego pruga Novi Sad-Subotica, zato što ovde neće biti zaustavljanja potpunog saobraćaja, već se raditi u prozorima, jer mi ne možemo sebi da dozvolimo da potpuno zaustavimo saobraćaj na toj pruzi. Kao što sad radimo Niš-Dimitrovgrad, u prozorima tri dana radimo, pa tri dana ide saobraćaj, jer je to jedina železnička veza koju Bugarska ima sa zapadnom Evropom i tako su se dogovorili sa Bugarskom da na taj način rekonstruišemo prugu. Ali ono što građanke i građani treba da znaju, to je znači da mi počinjemo od krajem ove, početkom sledećeg godine, sa izgradnjom brze pruge Beograd-Niš. Zato nam je... Je li ide uopšte voz Beograd-Niš? Kako ne ide? Pa naravno da ide, samo što mora da bude brzi voz, tako će biti za kada budemo završili prugu. Zato nam je Evropska unija dala 610 miliona evra granta i ukupna vrednost je 2 milijarde 750 miliona evra. Ono što takođe građanke i građani treba da znaju, to je da ćemo mi u junu mesecu početi da radimo, žele da gradimo železničku obilaznicu oko Niša. Mi smo već izabrali izvođača, sproveli tender, čekamo saglasnost Evropske investicione banke, ja očekujem da možda dobijem već i ove nedelje ili sledeće nedelje i čim budemo dobili saglasnost, počinju radovi na rekonstrukciji, na izgradnje železničke obilaznice. To je najveći problem koji Nišlije imaju, jer decenijima se priča o tome kako voz ide kroz grad, kako treba napraviti obilaznicu. I jedine to Aleksandar Vučić uspod uradi i to želim da profesionalno građanke i građani Niša znaju. Takođe, rekao sam vam što se tiče Niš-Brestovac i nastavit ćemo da radimo prugu prema Skoplju. Radit ćemo, pregovaramo sa bugarskom stranom i o brzoj pruzi od Niša prema Sofiji, zatim od Sofije prema Istanbulu, tako da će se Niš naći na čvorištu brze pruge koja ide od Budimpešte do Atine, jer smo sa Grcima već dogovorili da se oni uključuju u projekat i to je za Niš posebno značajno. Ali, takođe, ovo sad pričam kao član predsjedništva Srpske napredne stranke, da ovi ne bi iz Agencije za borbu protiv korupcije padali u nesvest, pošto oni samo o tome vode računa, ne znam neke druge stvari da otkrivam, to je mnogo važno kako ti kada pričaš. I sad piše izborni program, sve po propisu. Samo da bude svima jasno, opozicioni kandidat za gradonačelnika Niša je tražio u Strasburu da se Srbiji ukinu pristupni fondovi i da Evropska unija ne daje novac za fondove. To znači da onaj koji želi da bude gradonačelnik Niša je tražio da se ne gradi pruga Beograd-Niš, pošto ona radi iz para Evropske unije, da se ne radi obilaznica oko Niša, pošto one vrednosti obilaznice 130 miliona evra, i tu smo dobili grant Evropske unije, da se ne radi pruga Niš-Brestovac i da se ne radi pruga do Skoplja, jer to su projekti i da se zaustavi izgradnje, odnosno rekonstrukcija pruge Niš-Dimitrovgrad. Jer to su projekti koje gradi Evropska unija, zajedno sa Srbijom. Samo da građanke i građanje Niša razumeju ko se kandidovao za gradonačelnika i kakva osoba misli da treba da vodi Niš. Znači, čovek traži da se ukinu fondovi, da se ne izgradi brza pruga. To je njihova politika. I kada za gradonačelnika Beograda iz opozicije traži da se u Srbiji uvedu sankcije.
Pa to, da se Srbija kaže. To je njihova politika. Znači, sve ove projekte koje su... Pa nije, oni su rekli da Srbija stane. A da vam kažem, tako je, a da vam kažem, i sa Evropskom unijom, radimo rekonstrukciju pruge Stalać, Kraljevo, Rudnica. Veoma značajna pruga. Radimo rekonstrukciju pruge Valjevo, Vrbnica. To je onaj drugi deo pruge Beograd, Bar. To su sve projekti koje radimo sa Evropskom unijom. I to su tražili da se zaustavi. To znaju građani i Kruševca, i Kraljeva, i da znaju građani i Raške, i Novog Pazara, do koje planiramo da produžimo prugu od Raške, da znaju da su tražili da se ti projekti zaustave. To su zahtevi i to je, mislim da je veoma važno da građanke i građani Niša znaju. Pa evo, samo za potvrdu, kad ste pomenuli Niš, kažu za njih bi bio uspeh svaki rezultat koji će SNS odvesti u istoriju Niša, odnosno koji će ga smeniti. Za njih je uspeh da se zaustavi izgradnja brze pruge između Beograda i Niša. Za njih je uspeh da se zaustavi izgradnja obilaznice oko Niša. Za njih je uspeh da se sruši ovaj novi terminal na aerodromu Konstantin Veliki, koji sada završamo i 1. jula će proraditi novi terminal na aerodromu Konstantin Veliki u Nišu. To je njihov uspeh jer oni to traže. I to su tako tražili. Hajte, evo, pošto noćas... A naš uspeh je da se izgradi pruga, naš uspeh je da proradi novi terminal i predsednik Vučić i da se dovede ne 10 fabrika koje je Vučić doveo Niš, nego još 10. Večeras u ponoć počinje izborna tišina. Hajte, evo, poruku za sve naše gledaoce, za glasače, kako vaše, kako sve glasače u Srbiji. Zašto je važno da izađu na izbore i na osnovu čega treba da sudi? Pa lokalni izbori koji se održavaju 2. juna jesu formalno lokalni, ali suštinski nisu lokalni. To su izbori kojima se odlučuje u kom će pravcu Srbije da se razvije. Malo pre ste čuli kakva se bitka vodi u Nišu. Znači, ona nije samo lokalna. To je bitka da li će se graditi brza pruga ili neće. Da li će se raditi obilaznica železnička oko Niša ili neće. Da li će se nastaviti sa rekonstrukcijom aerodroma Konstantin Veliki ili neće. Prema tome, to su teme koje prevazilaze lokal. Kao što je u Novom Sadu, bitka o tome da li ćemo nastaviti da gradimo 3 mosta ili će opozicija to da zaustavi, pošto oni pričaju da će da zaustave svaki projekat. Čekajte, u Valjevu, u slučaju da ne dođe, da ne bude pobeda vaše koalicije, hoće li se graditi bolnica o kojoj se govori? Pa ja ne znam iz čega će da izgrade bolnicu. Pošto, kao što vidite, kada su bili u prilici, nisu znali da izgrade ni B od bolnice. Prema tome, tokom ovih lokalnih izbora ja sam čuo zaista različite stvari. Nisam čuo od strane opozicije ni jedan konkretan predlog. Da bi on nešto čuo da će neko nešto da gradi, osim da ruši. Da bi nešto uradili brže, da bi nešto uradili bolje od nas, da bi nešto dodatno uradili, čega se mi nismo setili. Na tome, ovo su izbori na kome se odlučuje u kom pravcu će se Srbija nastaviti da se razvije. Budite sigurni da ako bi doživeli oni nekakav uspeh na ovim izborima, da bi tražili nove republičke izbore, nove predsjedničke izbore, jer oni vlast doživljavaju kao način da se udome i da dobiju svoje funkcije. Mi vlast doživljavamo, predsednik Vučić, naša stranka, naša koalicija, kao način da uradimo nešto dobro za našu zemlju. I to je razlika između nas. Mi gradimo, oni ruše. Mi razvijamo zemlju, oni bi da naprave zemlju koja nije razvijena, jer samo tako misle da mogu da pobeđuju. Mi smo za to da se Srbija razvija, oni su za to da Srbija stane. I zato je važno da sve građanke i građani izađu na lokalne izbore, da glasaju za liste Aleksandar Vučić, Srbija sutra, Valjevo sutra, Novi Sad sutra, Niš sutra, Čačak sutra, sve liste koje imamo i da na taj način nastavimo da razvijamo Beograd sutra, naravno, i da nastavimo da razvijamo našu zemlju i da do 2027. godine zaista ova zemlja postane dobro mesto za život svih ljudi u kome ljudi mogu dobro i pristojno da žive od svog rada. Hvala vam najlepše. Hvala.